Grand Master. Grand Master. Ben Vidal. Quoi? Il veut ça, j'en ai tout passé. Tradicionalno jelo, ali misli je rado jedu gulaš u ovom delu. Evo Nikola Ristić je rešio ovom prilikom da počasti svoje prijatelje jednim divnim ručkom na ovom divnom mestu. Nikola, kaži kako spremaš ovaj gulaš? Pa... Ne, ovo kao normalno. Jedem šta hoću, pijem šta hoću. Živim kao cara. Ovi kotlić, metalac inače, da, original. Evo njegovo prvo korišćenje u prirodi. Za gulaš. Sve što nam ostaje jeste da čekamo. Da čekamo da se spremi. I evo nalazimo se negde na polovini spremanja našeg gulaša koji je Nikola sprema za svoje prijatelje. Dakle, da vidimo. Nikola, šta si sada ubacio u ovaj gulaš? Spremamo gulaš, čak i za slučajne namernike koji svrate ovde. Ima ga dosta, naranit ćemo pola sela. Pa ti misliš da se postupno? Uradi mi sve što kraj znam! Davi se kraj u kranju! Krale, krale! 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 Gracija! Još uvijek te volim. Kraj novice. Novi tebe! Sad sam saznao ovu delu, pred kraj spremenja svega ovoga, da ovo ipak nije gulaš, nego podvarak. Napokon smo sjeli. Tan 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 tan.